pri kraju smo, što se tiče instaliranja opreme za solarnu energiju. Snaga ove elektrane će biti 150 kW, to je dovoljno da se pokreću dve pumpe koliko imamo na fabrici vode za piće. Očekujemo da će ušteda biti negde oko 50%, što znači da ova investicija može da se isplati za 4 do 5 godina. Mislim da će nam to mnogo, mnogo, mnogo značiti, a naravno, čim ovo bude završeno, očekujemo tokom novembra da krene ovaj grad i da daje prve kilovate. Radit ćemo i za drugu trpnu stanicu Tavak, radit ćemo projektu dokumentaciju i naravno bit ćemo spremni da i tamo instaliramo sve što je.